Pa dobro, i bukvalno dragi gosti. Zdravo, dobrodošli. Tanja, bolje drago mi je što te vidim. Bolje vas naš. Drago da sam ovde na ovom mestu. Pa, i da gore u Staru planinu, tamo se osvežava. Tako je. Kino ima kombinaciju pirotsko-beogradsko. U Beogradu mora bude feš uvek ovde Pirotu opušten. A gospodin Crni je Pirotčanac iz Kragujevca. Jel mogu tako te ne... Ja sam vaš. I ti si? Može. Mi smo tvoji, ti si naš. Dobro. Dobro došli. Povod je naš Pirotski. Izvini, ali ovo je prva liga Pirotska. Ne prva, nego super liga. Tanja već kao tekstopisac, čujem da su počeli da je traže kile, a? Na sve strane. Tanja, sjajno. Dobar, dobar dan, prvo kažete, ja sve rekao sam. Dobar dan, bolje vas naša. Dobar dan, dobar dan. Tako. Drago nam je da smo tu. Tanja, da, evo viš kile, to znaš, mekarski mikrofon, televizija. On ima iskustva. Da, ali od Tanje je sve počelo. Ja, dakle, ja potremo. Tanje nas je okupio. Ti si krivo, priznaj. Jeste. Priznaj sve. Na Pirotskom keju. Priznaj. Uvek kile, kad radim ono, kamera ne miruje. Jasno. Čim sam na keju, odmah ide Tanjina pesma. Divno. I divne pesme. Jasno, hvala za to stvarno. Da. Tanja, ovo je novi iskorak. Eto. Kako ide? Da li ide može da se priča o Pirotu, a da se ne ispoštuje ćir? Nikako. Mi smo prošle godine snimili Kej. Kej je bio slučajnost, potpuno slučajnost, zato što sam mirisom lipa došla do tih reči, do tog teksta i Milinko je to vrlo brzo ukomponovao u muziku i o tome smo pričali i znači to je bilo potpuno, potpuno spontano. A Ćilim sam ciljala. Namerno i svesno. Ciljala i možda je bilo malo teže. Već je izazov Ćilim. Znam to kako ide. Već je izazov Ćilim. Čim ne dođe odmah samo, posto ga ide. Na, došlo je, ali u trenutku kad je, kad je trebalo da dođe, verovatno. Ali sam malo mislila o njemu. Nije bilo ovako spontano. Odgovornost velika. Odgovornost velika. Jer stvarno je Ćilim remek delo, Ćilim je tajna. Evo, ja kažem tajna zato što Ćilim ima puno tajni. Jer me pita poneko zašto je tajna, zašto nisam rekla tajne. Ali ja sam, moja zamisao je da je puno tajni jedna velika tajna. I zato, Ćilim, zato kažu reči tajna. Šara Pirotski. Ćilim i Ćilimark. To toliko ide zajedno. Ja ne znam da li u nekoj drugoj oblasti, evo autogume i ovi, ili jedan pom... Ali Ćilim i Ćilimark, to je i jedno i drugo ima dušu. Moja majka je, recimo, bila Ćilimarka, tako se školovala. Tako da, ja sam to osetio još kao dete. A kako li je bilo tebi dok si pisala? A kako li je bilo Kiletu dok je pevao? Ili Milinku dok je to radio, on je inficirani Pirotčanac, veš, tako da... Zauvek inficirani. Zauvek. Koliko je vremena treba, ja noću pišem tekste, odnosno noću dok ne zaspim i padaju ideje, teze na pamet. Ja sad ne znam koje je vreme prošlo misleći o Ćilimu, a napisana je u jednoj noći, naravno u, ne znam, pola sata koliko treba. Znači kad se to složi, to samo izađe, jednostavno krene. I kako krene, ne znam, ko da neko šapući, ne znam, odavde izlazi. Kile, ipak moram njega... Naravno. Znači, da, Tanja je uradila tekst i dala ti ogroman zadatak. A ti već znaš, malo pre si pričao tu. Kafane, znaš, bili smo tamo na keju, već si stvarno dobio ono, znaš kako kažu kod nas? Epitet Pirotčanca. Da li si pio vodu na Guševici? Ko popije vodu na Guševici, taj završio. Ima ovde sportisti koji se žene Pirotčankama, mi se zezamo, popili vodu na Guševici. Ovde je prerpo, ja ne znam više koja je voda, odakle, šta god da pijem ovde je fenomenalno, da vam kažem. Što reče Tanja malo pre, to je se slučajno desio naš susret. Ja mislim da to uopšte nije slučajno. Kad je ona meni dala te pesme njene u Pirotu, vezana je jako za svoj kraj, ja sam tako jako emociju osetio u svojim pesmama.
imao sam prilike da komponujem i da radim i za mnoge pozorišne predstave, svirao sam u filmu Montevideo, Bog te video, znači, mnogo, kažem, tih predstava da sam koristio i svoju muziku, i svoje znanje, i umeće, ali ovako nešto, kao, da kažem, lajk za tu pirotsku pesmu, oj cveto, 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 kalušo, srce i dušo. Sam kao dete slušao te pesme, odjedanput treba da se stavim u ulogu kompozitora i da osmislim i nađem tu njenu emociju kroz izraz, svoj izraz, a da bude u duhu pirotskom. Znate šta hoću da kažem? Da, razumem. Znači, i onda, jednostavno to nije došlo od mene, da kažem, to je dar Boži. Tako se to desilo, kad sam ja pevušio na terasi, da mi dođe neka ideja, i kad mi je došla taj pirotski kej, i muzika, i kroz tekst, gde sam video da to stvarno je, kao što kažu prsti nokat, da se to složilo, dakle, to je to, odmah sam dohvatio mobilni telefon, da otpevam, da ne zaboravim, da mi ta ideja ne izađe iz glave. Kasnije, znači ona je, mi je ponudila i par pesama i duhovnih koje sam isto realizovali smo zajedno, da bi kaže, imam i pesmu Pirotski ćilim. Ja kažem, polako, čekaj, dozim vas malo. Dobro. Da vidim, sad je kej, sad je ćilim, šta sada? Jer svaka pesma, znate, svaka pesma ne može da bude samo posebno za sebe, mora da ima par nota od nekih prethodnih pesama. Pesme su sve to vezane, Balkan je to, znate. A mora da budeš u ovom okruženju, u Pirotu, da narod zavoli pesmu, da vidi kroz tu pesmu, da vidi tu šaru, da vidi taj ćilim, da vidi taj kej i da stvarno bude i da kaže, pa ja sam Piroćanac. Da, evo sad daješ mi šlagvort. Mi imamo dosta toga što je iz duše. Kej, Nišavu, ja stalno pominjem Sarlah, moramo da se vratimo tamo. Imamo dosta toga što je naše staro i što je na neki način deo nas, deo našeg detinjstva, roditelja, svih naših generacije. Piroćanci imaju nešto što bi trebalo vratiti. Tanja je to prepoznala, ti si uradio, Akiletov glas je sve to dao mu boju, da uživamo. Naravno, Kile kao pravi Piroćanac koji je sve tu moju i Tanjinu emociju osetio, on je to Piroćancima doneo, da Piroćanci kažu pa da, to je da, ali to je neophodno. Naravno. Mi imamo Kileta i Mandu kao dve lične karte koje je ovo naše nebo iznedrilo. Manda na jedan drugačiji način to radi, a Kile filigranski nekako mekanije, nežnije, više za ženski svet. Pa šta da kažem, prvo, naravno, pesma je sjajna, sjajan tekst, sjajna muzika. Tanju i mene prvenstveno veže jedno prijateljstvo i odrastali smo u komšiluku zajedno. U istoj zgradi. U istoj zgradi, znači definitivno nas vezuje naš grad. Zatim, to što Tanja je napisala tako divne tekstove i divan tekst za Pirotski ćilim, Milinka je uradio divnu muziku, meni je veliko zadovoljstvo da nas i sa te strane vezuje saradnja oko našeg grada, oko jednog, ako ne najveći brend, ali ja ipak mislim da je najveći brend Pirotski ćilim. Mislim da je najveći brend. Nije jedini, naravno, hvala Bogu, ali najveći i stvarno mi je zadovoljstvo što sarađujemo zajedno i što eto, pokušavamo i trudimo se da ostavimo nešto i našem gradu i svojim ljudima neke lepe pesme. I još jedan razlog je meni jako dragi, bitan i zanimljiv, što je ovo prva pesma u ovom maniru, koja meni nije svojstvena mom muzičkom izrazu, jer svi znaju da sam ja najbolji u pop, rock, funky, evergreen jazz muzici i definitivno me raduje što ova pesma u fazonu, u stilu tradicionala ili gradske pesme i to je negde meni isto bio velika odgovornost ali i velika radost. Te primilo i glas i duša tu pesmu da bilo transformacije u tebi s obzirom na ono što pevaš
Ovo je pa sad... jeste, jeste, moralo je da bude, zato što, kažem, stilski je to nešto to? Totalno drugačije od onoga što inače da. Snimam i moje autorske pesme i kaver ili šta god. Njegov glas legao na tvoju muziku? On je poseban, znači njegov glas, neću da ga hvalim što je ovde s nama, ali reći ću vam da sve ovo što smo radili je imalo smisla, već u samom startu sam znao, kad sam otišao kod profesora Cakića, s kim sam te prve taktove i ovaj, to moje poimanje, te pesme kome sam otkrio, inače on radi isto aranžmane, zajedno kaže, ovo je sjajna pesma, ovo neće da bude obična pesma, to će da bude pesmetina, kaže. I onda odemo kod Džimija Todorovića, mog velikog prijatelja, inače člana velikog narodnog orkestra RTS-a, svira flautu, znači koji ima studio, koji radi, kad smo i njemu ponudili da u njegovom studiju to otviramo, odradimo, on je prihvatio tu ulogu da i on bude deo te priče što se aranžmana tiče. Bravo. Pa je pozvao sve najbolje svirače iz Radio Beograda koji sviraju u Velikom narodnom orkestru Radio Beograda. Znači i violine, i klarinete, i flaute, i harmonike. Znači ovu pesmu prati Veliki narodni orkestar RTS-a. Znate, svi su stali, znači uz naravno Kileta i Tanju od koje se potekla. Gde ste snimali? Snimali smo kod Džimija u studiju, to je studio Džimi u Strogom centru Beograda. Da kažem, imamo tu privilegiju da najbolji svirači koji sviraju radiju, kad završe posao, normalno to je njima i dodatni posao, ali i ljubav. Kao, i ljubavi kao drugari, da se skupimo tu opet da tu muziku donesemo. Tanja bre, ti si okupila najbolji srpski tim. Toliko mi je čudno kad sve ovo slušam. Imam utjeca, kao da se ne radi o tebi. Uopšte ne dešava, ovdje ne znam, sedim ovdje i pitam se da li... Šta ću ovo dvojica ovdje? Šta ću ja ovdje? Kaže, ja ne mogu da verujem da se ovo desilo. Da, meni... Kaže, ono kaže, ja ovo ne mogu da... Pa kaže... Znate, ima neke stvari u životu, vi se trudite oko nečega. Znači, trudite se, da, završite fakultet, da... počnete da radite nešto. Ja imam i privatan posao u Beogradu, znači trudila sam se, silno sam se trudila da dođem do svoje privatne apoteke, pa do svog lokala, pa tako dalje, tako dalje. To su stvarno bile muke. A ovo što mi se dešava ovdje, ovo je sve onako, kao da ovdje postoji neka zvezda vodilja. Jesi se probudila ili si usnovio? Nisam. Evo, mi sad kad pričamo ovdje, ja kao da nisam budna, kao da sam negde... To je dobro, izrodit će ona još neku lepu pesmu dok spava. Jer ovo mi se desilo. Ne možeš da se budiš. Ovo mi se dešava, ne bi volila da se probudim. I samo da vam... Jedino što je dobro, što ja nekako balansiram to, jer ja ovdje se poluspavam, a tamo moram da budem mnogo budna. Jer ja sad iz Slavinje, ja ugovaram... ove poslove, ali isto vodim apoteku. Znači uveče kad se svi smire i legnu da spavaju, ja poručujem robu. Ti si prepisala... Ja sam online sa apotekom. Ti si napisala ili prepisala strakovit? Da vas obradujem samo Piroćanci. Ajde. Moji Piroćanci. Da je ova pesma zavedena u Sokoju kao umetničko delo, ne kao pesma. Znači to je umetničko delo. Gospodo umetnici, što se aranžmana tiče, što se tiče svirača, pevača, kompozitora, znači tekstopista, sve je... Kile, ti ispred, iza tebe veliki orkestar, osjećanje... To bi meni osjećanje fenomenalno, ja bih toliko volio da se to desi i zaista me to nekako raduje, prvenstveno me raduje da smo uradili jednu lepu, kvalitetnu pesmu koja u ovo današnje vreme, kako se muzika i komponuje i stvara, nećemo o tome, ali prosto je ovo nešto zaista, prvo što je to dar, kažem, našem gradu, našem Ćilimu, našim ljudima, svima vama, svima nama na kraju, neko veliko zadovoljstvo i ja bih zaista volio da to zaživi sa velikim orkestrom i Bože zdravlje, otpevamo uživo. Da, ko će da kaže dalju dinamiku? Šta sve sledi, Tanja ili Milinko? Tanja, ja pošto sam ja malo da organizovala to. Znači, što se tiče toga ko je svirao i kako je pesma urađena do sada, ja tu nisam bila odgovorna. Ja prepuštam, znači ja se u muziku ne razumem.
ja prepuštam to onima koji su radili muziku. Da. Zbog toga je Milinko je pozvao Jimmy-a kao jako dobrog u tom poslu, a Jimmy je odabrao ko će docira. I to je to, tu se ja nisam mešala. E, ono što je bilo moje, što, gde sam ja smela da se umešam i šta je meni bilo jako važno, da što više Piroćanaca skupim za spot. Dobro. Jer, sad čekaj, spot na kraju pričamo. Kad bi to trebalo da se radi? Kilo mora da namesti glas, da se spremi. Mislim da će već Kilo popodne da stane ispred kamere. Znači, danas je to da se desi popodne. Krenut će se danas sa snimenjem spota, gde će da budu viđeni Piroćanci u tom spotu. Spot ide na playback. Naravno, dobro. Naravno, naći će po pesmi. U zapisu koji smo uradili. Tako, da. Važno je da će ova pesma da bude, da se dopadne i starima i mladima. Tanja mi je poslao jedno pače od 15 sekundi, nisam mogao ništa i ne smijem, zabranilo mi dok ne kaže da. Najlepše je kad se čeka. Kad se čeka, naravno. Kad ti prognoziraš, procenjuješ da bi moglo to da se radi? Po završetku spota, ja mislim i sa Tanjom sam pričao da se ovde napravi jedna promocija baš ovog pirotskog ćilima, da se ta tradicija veže sa tom pesmom, da svi Piroćanci dignu taj ćilim i da kažu pa to smo mi. Bravo. To mora da se desi. Tanja, kaže mi za ovaj spot danas popodne u muzeju, ti si mi napisala tu će biti pirotski tim. Da, ekipa snimatelja iz Pirota, pevača iz Pirota, bit će Miki Vlatković, da, koji je čuveni naš klavijaturista, bit će njegov otac, Vlasta, koji će, Vlastu znaju svi, ali majstori koji će veliki napor da napravi, zato što je čovjek, nažalost, bolestan, ali doći će i on će učestvovati. Hvala mu, do neba. To će se radi danas, sutra, kazao? Danas popodne u muzeju od 4 do 9 i sutra ispred, i nešto u Kaleu, nešto ispred Kalea, vidjet ćemo. A znači, ko je scenarista samog spota? Koga? Priznaj! Ja batam. Priznaj. Ja sam napravila neku pričicu koja će ići. Dobro, neću da je otkrivam, ali i snimatelj me je podržao, dodao je malo neke detaljčice koje sam ja prihvatila. Snimatelj da kažem, ali, Stefan Ćirić. Stefan Ćirić, on je da bio tu kod nas, dečko koji zna, ima oko, ima ruku. Sjajan. Da, neka, baš je dobro. Ja sam mu poverila zato što je Piroćanac. Dobro. Ne znam, i pogledala sam 2-3 njegova spota, ali najviše zato što je Piroćanac, jer... Dečko je talentovan. Da, odlično je da se to afirmiš. Dobro. Neka pesma leti, nek nebesa bruje, tajna šara pirotskih, daleko se čuje. Neka pesma leti, nek nebesa bruje, tajna šara pirotskih, daleko se čuje. Kile, da te teram da otpevaš ili nisi spet? Pa ajde, mogu da probam. Ajde. Neka pesma leti, nek nebesa bruje, tajna šara pirotskih daleko se čuje. Bis, bis, bis. Ajde šedom. Neka pesma leti, nek nebesa bruje, tajna šara pirotskih daleko se čuje. Neka pesma leti, nek nebesa bruje, tajna šara pirotskih daleko se čuje. Hvala vam, gospodo, što ste Pirotu dali još nešto što će se pamtiti. Hvala na pozivu. Hvala sa počestvom što ste bili ovdje. Ja sam rekla da ćeš plakati. Hvala, bravo, Bogu i vam. Bravo, hvala puno. Hvala vama za razgovor.